Ajde kardeş. Evo neki kolega. Kolega. Volim ja toliko neki motora. Da. To nije pešački, a ovo? Gdje će tamo? Je to to, a? Ne znam. A ti ne možeš da trčiš tako da je bolje? Ja ga trčim na ovu. Ja sam od tetkino da se mojko, nisam na nogu. Da si ti pitaš, ne bi pretečao ovdje. Da se ja pitam, da mi protrbi.